Nalazimo se u jednom od najvećih, ali u isto vrijeme najstarijih gradova u Srbiji, za koji mnogi kažu da je postao još pre države Nemanjića. Dobrodošli u Kragujevac, grad koji se u turskom defteru pominje još daleke 1476. godine. Grad koji je po mnogo čemu bio prvi u Srbiji. Ovdje je otvoreno prvo pozorište, prva gimnazija, prva apoteka, novine, pa čak i biblioteka. A s obzirom na to da znamo da nama Srbima inače nije svojstveno da kada dođemo u neki grad prvo svratimo do biblioteke, u današnjoj emisiji to ćemo na neki način pokušati da promenimo zajedno. A između ostalog, gdje ćete bolje o ljudima, tradiciji, istoriji, kulturi, pa čak i hrani saznati, ako ne iz knjiga i u razgovoru sa divnim ljudima. Dobar dan, Ljubinka. Dobrodošli. Bolje vas našla. Jeste mi dobro? Dobro, hvala Bogu. Kako ste vi? Evo, sjajno, čim smo došli ovdje kod vas, kako može da bude, ako ne divno? Super, super. Znam da imate savršeno pečenje, ali jel imate neke knjige unutra? Imamo, naravno, odličan izbor knjiga. Ajde da zajedno pogledam. Bestsellere imamo, samo izvolite. Sjajno, hvala. I eto, da ne bi bilo da negdje na početku emisije, kako sam i rekla gledalacima, idemo u biblioteku, zaista vi imate jedan deo biblioteke ovdje kod vas, u vašoj kafani, a s obzirom da je ovo emisija od kafane do kafane, mi smo izgleda došli na pravo mesto. I ovaj naziv koji vaša kafana nosi nije slučajno. Kako ste rešili da se kafana zove biblioteka kod Milutina? Prvo da vam poželim dobrodošlicu zaista u našu kafanu, biblioteku, kako god. Mi jesmo biblioteka papirološki, ali kao što vidite, osim što imamo dobar izbor jela, imamo i dosta knjiga. I zaista meni, da kažem, ono što je meni možda fascinantno, donekle i lepo, kad nam naši čitaoci, da tako kažem, uzmu knjigu, imamo izuzetno dobri knjiga i ne vrate. Znači, ponesu kući. Desi se zaista. Ukrali su mi dve, tri knjige, ali što kažu deca, ukrali. Rekli su mi, uzeo sam tu knjigu, vidjet ću, to su zaista dobre knjige, imam i poklone, recimo Petra Božovića, pa neki radovi sa lupam ekonomskog fakulteta, i to je sad neko ko zna da mu ta knjiga treba i pogleda, ko se razume sve to uzme. Vratit će oni, zaduženi su oni svakako. Zaduženi su, tamo negdje su upisani. Imaju, da, svi članske karte i tako. Ali znamo da se svi rado i vraćaju nazad, kako zbog vaše kuhinje, tako i zbog prijatne atmosfere i pre svega zbog domaćina. Nekako u kafane se izgleda uvek vraća zbog domaćina. Pa generalno sve kafane, zapravo gosti se vezuju za domaćine. Prvenstveno, sve drugo, posle što ide, kvalitet, usluga, sve to je spoj. To, da kažeš, ostajanje i opstajanje. A kako je krenula ova vaša priča o gostiteljstvu? Pa, naša priča je krenula od spokojnog supruga. Mi smo se uzeli 83. I on je već bio početnik, da tako kažem. Već je par mjeseci držao kafanu u Divostinu, tako da smo mi nastavili taj rad i držali smo kafanu. Znate kako, tad smo bili pod kirijom. Moj muž je bio potpuno jedan čovjek, karizmatičan, dobar, za ugostiteljstvo, neponovljiv. I onda gdje god bi otvorili kafanu, on je u svakoj kafani i u svakom nekom burdelju u podrumu razradio toliko veliki posao da su nam gazde odmah davale otkaz. Jer se svakom činilo da ti ljudi dolaze zapravo zbog lokacije. Međutim, gdje god bi moj suprug išao, ja sam ga naravno pratila, gosti bi išli za Milutinom. Tako da je on bio zaista poseban. Mićo, jel ima pečenje? Iako nema, niko se nikad u njega nije naljutio, ali on je nekako umeo i sitoga da nahrani. Kako god, šta god. Tako da je zaista, nažalost, preminuo je, ali je ostavio veliko ime. Veliko ime. Moja dva sina, Bogu hvala, su se ušla u posao, ženjeni su, imam petoro unučadi, dve snajke. Mi smo nekako posle njegove smrti zbili se u redove i ovdje smo od 2005. To je naša kafana, tako da smo nastavili da radimo. A ja moram da vam kažem da sam ja po zanimanju bibliotekar. Ja sam tu priču između ostalog i čula, imala sam toliko prilike i da gledam razne reportaže jer
Zaista, kao što ste rekli, ime vašeg muža jeste čuveno, ali vi ste zajedno pored njega. Jesam, naravno, ja sam ga pratila. Se naži na brojnim i naslovnim stranama i ta vaša zajednička porodična priča je svima nekako interesantna. A mi smo nekako bili taj bračno, da kažem, poslovni tim koji je prosto bio osuđen na neku pobedu. On je radio to što je on znao, ja sam podupirala time što sam ja znala i nekako smo isplivali. Ali ja sam, kažem, kad sam ja bila mladi u moje vreme, tad nije dobio posao samo ko nije hteo. Svi su mogli da se zaposlimo. I ja sam negde sebe videla u biblioteci, zaista u nekoj državnoj službi, ja sam njega molila da se zaposli. I onda je on, imam ovog prijatelja, ono, ne brini, ja ću da ti nađem posao, ništa, e, ovaj radi tamo, ne brini, onaj. Međutim, kad smo ovde došli, imamo mi par tu, splet nekih okolnosti. Bila je gužva, jednog dana je zvala supruga nekog gosta, a znali su svi da mu je žena stroga. I on je pokazao svima da ćute, javio se, molim, ona ga pita, gde si? Kaže, pa u biblioteci. Kaže, zašto je takva gužva? Pa svi čitaju na glas. I recimo to. Pa su onda neki doktor, isto dođemo malo da se obučimo, malo da se, da naučimo nešto novo. I doneli su natpis biblioteka kod Milutina. Zapravo to je bilo u dogovoru sa mojim suprugom. Ja sam od našeg filmski reditelj Milorad Rakmanjac u Kragujevcu, koji je bio zaista i snimatelj i reditelj, došao jednoga dana i pitao me da li hoću da kupim neke knjige. Ja sam sa zadovoljstvom kupila knjige, pošto ja i čitam knjige i volim. Dobro, i to je vaša knjiga, ljubav, ne biste odabrali ni da ni radite zaista, taj posao. Za meni je knjiga, ja ne mogu ni da se probudim, niti da se uspavam bez knjige. To mi je... I ja sam te police stavila, a onda je to Milutin upalilo lampice, napravio sa tim prijateljima ispred natpis biblioteka, jednog dana promenio ključ na bravi i uzio i rekao, evo ti ženo, biblioteka radi, nemoj više da kukaš za radno mesto. Ne treba ni državna služba. Ništa, to je to. Dođi da radimo zajedno, ti i ona. Mi smo među vremenu postali jedno steciste svih nekih velikih humanitarnih akcija. Drugo, mi smo, kažem, kafana srpska, ali zaista smo imali čast i privilegiju da ugostimo velike naše glumce, našu tu neku zaista elitu kulturu. Ko je sve svraćao ovde kod vas? Prepoznajem pa, da i dalje neki od tih ljudi svraćaju. Da, naravno. Pa možda jedan među prvima je Petar Bošović, koji je zaista i promoter ove naše akcije davanja krvi. Mi pravimo to, pravili smo pauzu posle smrti moga muža, ali to je jedna od najvećih akcija u Srbiji. I Pera je promoter svega toga i on se zaista potrudio da nam dovede, da kažem, i da nas, da kažem, zbije u neke redove i on se i potrudio i mi pravimo tu, širimo akciju sa kolegama da bar po jedna kafana u nekom gradu bude, da kažem, mesto gde će biti akcija davanja krvi. Da malo dopremo do svesti, do ljudi, da kafana nije samo mesto gde se ljudi opijaju, gde, šta ja znam, beže možda da smire neke svoje živce ili kako. Kafana je ipak jedna kulturna ustanova gde se, verujte mi, bitni poslovi završe. Apsolutno, sada sam htjela da kažem, od kad je, ja mislim, sveta i veka, što narod kaže, kafane su uvek bile tu, da se okupljaju i učeni ljudi i oni koji nemaju škole. Ako se setimo samo Đure Jakšića, koji se vraća u onu kafanu koju bi preskočio i ostao nam je. Zaista velike stvari, sva dešavanja su u kafanu. Pa jeste, i brojne knjige su napisane, što kažu i poezija, mnogi umetnici su upravo stvarali svoje dela u kafanama. To je mesto i da se radujemo i da plačemo i tajne da odajemo i tajne da čuvamo. Sva što se u kafani izdešava, život. Osim te humanitarne akcije, davanja krvi koja je ovde kod vas već tradicija, vama su vrata nekako uvek otvorena za sve druge humane stvari i nekako ovde kod vas ljudi zaista mogu da pokucaju na vaša vrata i šta god im treba, ja sam sigurna da ćete vi vaša vrata njima uvek otvoriti. Naravno, sa zadovoljstvom, zaista se trudimo, bukvalno nam je to hrana. Gde god možemo, koliko god možemo, mi smo tu. I hranu, recimo, koju svakodnevno imamo puno ljudi koji znaju da će kod nas dobiti hranu, mi to sve fino pakujemo, iznesemo na kapiju, prolaze, zahvale se, donesu jabuku, donesu tako nešto, ne znam, kad mi poljube ruku, kosu, meni je to zaista satisfakcija. Često se isplačem sa njima, dođu, neko slavi rođendan, treba mi jedna glava, slavim rođendan.
onda vam je sve jasno i zaista i moji sinovi su, Bogu hvala, i nasledili, naučili to, imaju tu izuzetno veliku humanu stranu, a na kraju Bog nam je dao dve ruke. Jednom damo, jednom uzimamo i tu nema vage. Ako ne damo prvo, ne možemo da... Naše je jednostavno samo ono što damo. Jest. Tako da, zaista, tako i živimo. Inače, reći ćemo čuvena kuvarica, zaista pravite razne specijalitete. Vaša biblioteka jeste poznata po tom čuvenom pečenju, ali šta vi sve imate u vašoj kuhinji? Šta spremate? Pa znate kako, ja sam rekla našim konobarima, kažite gostima neka izmisle. Dođu na prženice, dođu na kačamak, dođu na čorbice razne. Mi prvo se baziramo na to da mi budemo srpska kafana, srpsku hranu da pripremimo. Kad mi ujutru pripremimo našu sarmicu, kad pripremimo slaninicu, omlet, šta ja znam, našu tortilju, pogaču, proju, spremamo sarme naše, svadbarski kupus, pasu, čorbas, kad ubacimo butkice dimljene, imamo bukvalno asortiman kompletan. Pravimo zimnicu, recimo mi sami zaista pravimo zimnicu. Uvijek je naše domaće. Ja često se zezam, pravim tortilje na roštilju. Bukvalno svakog gosta podsjetim na svoju babu. Jer to kad izađe ta domaća hrana, domaći hleb, ništa lepše. I negde nekako ljudi vole da kažu, u rado se vraćaju u kafani gdje se osjećaju da su kao kod kuće. Ili, eto, kao što ste sad rekli, kod bake. Tako da vi ih malo vraćate u prošlost. Pa naravno, naravno, mi se trudimo da ih zaista ugostimo, da se oni osjećaju prijatno, da zaista primete da su dobrodošli, da se uvek radujemo svaki put kad nam se vrate, da osete tu našu toplinu, da iskreno se radujemo, da uvek želimo da se vrate. I eto, iz jedne u drugu prostoriju pronašli smo kuhinju, a znam da se svi podjednako kao ja radujete dijelu koji sada dolazi. To je naravno spremanje specijaliteta i da se ja sklonim s ovih vrata, pošto ode tolika gužba, nećemo da remetimo rad kuhinje. I Marko, hvala što ste me primili ovdje u vašu kuhinju. Spremamo prvo od tri jela. Dobro. Koje jelo je u pitanju? Ra, skarpiletina, uzmemo oko 120 grama pilećeg bijelog mesa. Dobro. Istanjimo ga. Šta imamo sljedećeg sastojka? Od čega se generalno ovaj specijalitet sastoji? Pazite, od pripremljenu izlupanu piletinu, pršutu stavimo jedno dva slajsa na dnu. Uzmemo, na sredinu. Da, uzmemo tri mocarele, bebi mocarele i kisele pavlake. Lepo samo da ne bi se dobilo. Dobro. I sad samo da ga zatvorimo. Inače... Aha, pravi piletin... se kao kružić od toga. Tako je. A piletina se lepi sa vodom. Znači, lepo. Nakvasimo ručice poslije malo sa vodom i napravimo bukvalno lopticu. Sjajno. A zašto nam se ovo povrće ostalo ovdje služi? To je kao prilog. Aha. Uz rajsku piletinu grilno povrće ide. Ide gurmozola sos koji smo ranije malo pripremili da bi ubrzali. Ali sami sve pripremate, jel tako? Naravno. Prženicu, koliko vidim, već ste pripremili, ali sami nije jasno šta će sad prženica upilati na podloga toga. Ide. Zbog toga. Dobro. Da, kao odloga on ide i sad uzet ćemo ovrće. Pripremili smo priloge, oni idu isto na gril. Da, naravno, oni se dobro. Griluju. I dobro, dok čekamo da se piletina ispeče, ti si meni pripremio neko meso, to je za kolegu, odnosno za drugi specijalitet. Onda ću ja da mu to odnesem i da mi to umeđu vremenu spremimo to drugo, pa se vraćamo na serviranje piletine. Može ovdje? Može, slobodno. Milane, šta si, dok smo mi prvo jelo spremali, ti si već stavio papriku, ili tako? Da, stavio sam dve vrste luka, papriku i oljušten paradajz. Dobre. Da se to do pola negde uprži. Dobro. Taman je to otprilike gotovo. Da, to je ta polovina što nam treba, tako. Dobro. Šta mi spremamo sada ovdje? Mučkalicu. Leskovačku mučkalicu. I šta nam od sastojaka sve, osim što si rekao, paprike, paradajza, luka i znači, meso koje sam ja donela da, sada. Da. Meso je isto upola prženo, znači ne 100%, nego nekih 50%, pošto čisto da se krčka sa mučkalicu, sa povrćem, da bi to lepo ujedinilo mirise i ukuse sve. Dobro, svinjetina se koristi ili? Svinjetina, uglavnom da, svinjetina. Ja sam tu da ti pomognem sve što mogu, tako da, evo, prepuštam ti pa... Hvala, sad meso seskamo na kockice.
Pa ništa, sad ovako meso seckamo na krupne kockice, ne na neke sitne mnogo. Eto. Ovako, otprilike negde. Kao pa malo kao, veći zalogaj, je li tako? Da, otprilike kao meso za gulaš. Tako. Znači, svo meso i znači, kao što si rekao, do pola je pečeno da bi se ostatak da, lepo ukovao. Da, vidite, nije skroz pečeno, nego je do pola negde, tako. Dobro. Vrat smo iseckali, sad ubacujemo u ovo povrće. Evo, kada vrat... ubacimo, lepo da, se to sjedini. Da, lepo promješamo, pojačamo vatru i sad ćemo da ubacimo slaninu, isto iseckanu na krupne kockice. E, sad isto i to ubacujemo ovde. Sad ubacimo seckanu ljutu papričicu. Ne mora mnogo, sve je od ukusa, ona treba da rezi onako malo. Dobro. Znači, vrlo malo ćemo da ubacimo pa ćemo da probamo ukus. Da ne bude možda i mnogo pikantno, možda neko i ne voli. Naravno, da, sve je stvar... Ali dobro, zato se... Uglavnom, gosti kažu. Kažu, tako je, ili se pita. Naravno. Šta još dodajemo? Dodajemo malo soli. Znači, onako, otprilike jedan prstohvat, kako se to kaže već. Stručno. Da, da. Sad može prstohvat biti različit. Belog luka stavimo, onako jednu kašičicu, ovako lepo. E, uvek me je fasciniralo kod vas kuhara što kažete po jednu kašičicu, a na kraju ispadne... A uglavnom stavimo tri kašičice. Da. To sad pustimo malo da ukrčka sve, da pusti lepe mirise i posle ćemo na kraju, naravno, biber, još soli, tucanu papriku, sen, da to ima lep ukus i miris. Sve se to dodaje još dok se krčka ili na kraju kada se završi? Na kraju, na kraju. Da se ne bi svi mirisi pogubili dok se kuva, nego na kraju da bi se to sve lepo osetilo. Odlično. Ništa, pretpostavljam da treba još malo vremena da to bude gotovo. Malo, za to da. Vreme vraćam se nazad kod tvoj kolege da vidimo da li je naša piletina gotova. Dobro. E, da vidimo je li gotova naša piletina. Naravno, pošto želite nešto da radite, možete da mi dodate crni tanjer za serviranje kockasti. Ajde, barem nešto da ja pomognem. Evo ga. Lepo je. Pustit ćemo tu na stolu. Dobro. Tako. Uzet ćemo prvo podlogu. Prženicu. Tako je. Stavit ćemo bukvalno skoro na sredini tanjera. Dobro. Uzet ćemo rajsku piletinu koju smo ispekli. I sos. Dakle, sos prelijemo ovako od gore. Naravno. I sad možemo grilno povrće da slažemo na rajsku piletinu. Aha, znači ide od gore, ne oko tanjira. Odnosno, ne mora oko tanjiru. Ne mora. Znači, mora pravi patliđa, patitica. Patitica. Pa možemo da stavimo... Što bi rekli, ovo izgleda neće biti samo eksplozija ukusa, već i boja. Grilovani luk. Možemo i pečurku staviti tu. Sjajno. Ali sad možemo ostatak. Okol. Da, naravno. E. Može tu, tako. Može malo, može tu. I može ovako. To je to. Naravno. Gotovo. Znači, spremno je... Za izlazak u restoran. Odlično. Mnogo ti hvala što si izdvojio vreme i rešio da sa gledalcima i sa mnom podeliš jedan ovakav specijalitet. Ali da znaš da će se vratiti nazad u kuhinju, obavezno ti kažem utiske kada probam. Meni je drago i čast mi je bila da spremam. Mi smo tu, kada god možete, vi možete da navratite na mnogo specijaliteta, ne samo na jedan. Mnogo ti hvala i svakako hvala. Da ćemo se vratiti. Naravno. I dobro da vidimo, Milane, je li gotovo to, ali možemo da serviramo gotove, i taj drugi specijalitet. Gotove, samo čekam servirati, da. Ajmo zajedno to da odradimo, pa da pređemo i na treći specijalitet. Ovako. To se tako još uvek krčka. Da. Sad ovde ćemo mi da serviramo kao za dve osobe, za dve porcije. Dobro. Ali mi smo bili vredni pa smo napravili za malo više od dve. Da. Ovo toliko dobro izgleda. Pa svi se ukusi stopili. I miriši jedni sjajno. Sa drugima, tako da... To bi otprilike bilo to, evo još malo će da dodamo i to je za dve porcije, onako, dobro. Sjajno, mnogo ti hvala. Samo koliko zbog dekoracije i to je to. Što bi rekli, o la la,
Sjajno, hvala ti. Ali da pomenemo sada, prelazimo na treći specijalitet. Da, to je teletin ispod sača. Kako izgleda taj postupak, odnosno procedura? Procedura ide tako da je meso odležalo u marinadi bar jedno 4-5 dana da bi se upilo masnoću lepo i da bi odmeklo. Dobro. Marinada se sastoji od senfa, maslinovog ulja, biber, ruzmarin, beli luk, crni luk, može sve to da se stavi. Po pravilu bi trebalo 20 dana da stoji u toj marinadi, ali može i 5-6 dana, ništa mu ne remeti. I dobro, kako onda izgleda ta pripremanje? Pripremi se sač? Zagreje se sač, zemljani sač, lepo, znači da se ono baš lepo ugreje i stavi se meso, znači izvadi se iz te marinade, stavi se meso, kako se kaže da cvrči meso u tom saču. Dobro. I onda stavimo povrće, svo šargarepu, papriku, krompir i to sve lepo ureno se dobrih 3-4 sata krčka onako na tihoj vatri da bi lepu koricu imalo, da bi bilo meko i to je znači to. Da bismo probali jedan takav specijalitet, vi 4-5 dana unazad radite na njemu. Pa da, ceo taj postupak pripreme mesa i toga 4-5 dana najmanje traje. Da se vratimo sada malo na ove poznate ljude koji su vam vraćali i koji dan danas vraćaju. Između ostalo, Petra Božovića ste pomenuli, on je vaš veliki porodični prijatelj. Jeste, zaista je Petar Božović. Milutin je njemu bio možda u tri najveće prijatelje u životu. Pored njega bili su zaista naša elita, Ceca Bojković, Caci. Bili su glumci ovde kad su pravili, ovde su kod nas pravili proslavu završnu, Selo Gori, Baba se Češlja. Nažalost, neki su pokojni Manda, Zglogovac i to, ali imali smo čast i tu privilegiju da bukvalno glumačku elitu celu ugostimo. Kako su oni ovako kada dođu i sedno evo ovde kod vas u kafanu? Oni su, pa svi veliki su zapravo mali. Toliko jednostavni. Mi smo, kad oni dođu, a mi kao da lebdimo, pa ih gledamo krišom, pa šta li će da kažu, pa nekako stidljivo dođemo do njih. A oni su toliko jednostavni, kažu dajte nam da popijemo ono što pije gazda, dajte nam neku brlju, dajte nam sarmicu, dajte nam nešto što vi jedete ovde. Znači oni u stvari nemaju posebnih zahteva. Oni nemaju nikakvih zahteva, zaista. Oni su toliko divni, oni su toliko svi veliki ljudi da mi prosto, ja zaista nemam reći, zaista nemam reći. Kada se već naši domaćini svakoga dana već godinama unazad trude da budu humani i da barem na neki način doprinesu da se nečiji život spasi ili poboljša, onda eto jedino što i mi danas možda možemo da uradimo je da pošaljemo tu jednu poruku, što ću ja sada i uraditi, a pozivam i sve vas da pošaljete 845 na 3030. I eto, Ljubinka, imali smo prilike da uživamo u vašoj kuhinji radeći sa vašim kuvarima. Spremali smo sve divne specijalitete koje ćemo sada i probati, ali pre nego što pređemo na večeru, nisam mogla da ne primetim na samom ulazu nalaze se fotografije vaše zastavice na nekim planinskim vrhovima. Pa o čemu je tu u stvari reč? To su bukvalno krov sveta. Gospodin Dragan Jović, najčuveniji, ja verujem, ne samo srpski alpinista, je osvajanjem Himalaja južnog pola, ne znajući ni to, izneo našu zastavu. Što je zaista bilo, kad je doneo slike, mi smo bili potpuno u šoku. Mnogi nisu uspeli ni zastavu svoje zemlje da stave na vrh Himalaja, a eto biblioteka na krovu sveta. Na krovu sveta, sa sledeće destinacije, verovatno mesec. Verujem da će biti tako. Nadam se. Hvala vam najljepše što ste bili moj sagovornik u ovoj emisiji. Hvala i vama, zaista nam je zadovoljstvo bilo raditi sa vama, ugostiti vas. Divni ste. Hvala vam puno. Hvala. Dragi gledalci, bilo ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Od kafane do kafane. Vidimo se i naredne nedelje. Poživali. Živjeli. Živjeli i uzdravlje.